Samohrana majka, Violeta Petrović, koja boluje od karcinoma, dobit će novi ugovor od kompanije Jura. Prethodni ugovor istekao je dok je bila na bolovanju, ali je rukovodstvo kompanije, nakon reagovanja gradonačelnika Niša i ministra rada i velikog pritiska javnosti, ponovo razmotrila njen slučaj. Dobit će ugovor na 6 mjeseci. Srećna sam zato što je na kraju eto tako. Hvala svima, hvala kompaniji Jura, hvala gradonačelniku, hvala ministru Vulinu, stvarno ne znam što da kažem drugo. Ipak je na kraju sve ispalo dobro. Gradonačelnik Niša Darko Bulatović je na vanrednoj konferenciji za novinare pročitao pismo u kojem rukovodstvo Jure navodi da nisu bili svesni specifičnosti situacije i činjenice da je Violeta samohrana majka. Kao gradonačelnik skrenuo sam pažnju na specifičnost i ozbiljnost ovog problema i mogućnost da razmotre novonastale okolnosti i činjenice koje im nisu bile poznate u trenutku kada je jedna ovakva odluka stupila na snagu. Zahvalan sam na tome što su ponovo odlučivali o ovom slučaju. Kompanija Jura nije prekršila zakon time što ovoj ženi nije produžen ugovor. Violeta se nada da će se propisi promeniti kako se više niko ne bi našao u njenoj poziciji. Treba dodati tamo još nešto u toj rečenici, to nešto što nedostaje sad u ovom mom slučaju. Na pitanje šta dalje, kaže da će prvo brinuti o zdravlju, jer je čeka 3. tura hemioterapije, a onda očekuje da će se vratiti na posao.